Молитва за унучат. Ако очекujete благослов Господнji za svoj unučat, zaustavite se na minut i molite se sa mnom sa verom. Господ će čuti. Господе Исусе Христе, Сине Божий, благослови мой унучат, предаjem ih u Tvoje ruke. Čuvaj ih u svakom njihovom koraku. Zaštiti ih od svakog vidljivog i nevidljivog zla. Od lažnih prijatelja i opasnih puteva. Opraštaj im i isceli ih od svake boli. Daj im mudrost, čisto srce i svetlost u očima. Kada padnu, podigni ih. Kada plaču, uteši ih. Kada se izgube, dovedi ih kući. Pošalji anđele čuvare da ih štite, Gospode. Ti si njihov štit, njihova snaga i njihova nada. Napiši amin ako veruješ da će Gospod čuvati svu decu tvoje porodice i podeli ovu molitvu. Da se nastavi njena snaga.